Mene je moja mama napustila. Oh, how catastrophic! Why? Molim. Kako katastrofalno, zašto? Pa zato što je rekla da sam ružan i da nisam dobar sin. Oh, she's a rude girl! Don't worry, I will help you. Molim. Nemoj da brineš, ja ću ti pomoći. Stvarno? Da, ja se zovem Žaklina Perizić. Žaklina Perizić, drago mi je. Ja se zovem, ja sam... Ti si? Ja nemam ime. Oh, tvoja mama ti nije dala ni name? Šta mi nije dala? Ime ti nije dala. Ne. How catastrophic! Zvaćeš se Joca. Joca? Da, zvaćeš se Joca Bocko Bocić. Joca Bocko Bocić. Da. Okej, hvala vam. Prvo moramo da idemo u shopping da ti kupimo novu odeću, zato što sad izgledaš veoma ružno. Nova odeća, stvarno? Pa naravno, ja sam ti mama. Kupit ću sve svom dragom san. Svom dragom san kao sinu, san. San, my son, my son, moj sin. Aha, okej, idemo. Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, diskoteka, zove me. Ova prodavnica se zove Gucci, ja tu kupujem sve svoje stvari. Gucci, wow. Izaberi što god ti se sviđa, mama plaća. Evo mama. Joj, što si cute, ljubi te mama. Sad ćemo da platimo. Okej. Eto, ajde sada, idemo dalje. Gde želiš da ideš? Ne znam mama, ti odluči gde ćemo. Joj, ljubuća bucka moj. Ajde idemo na sladoled, da ti kupi mama sladoled. Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, diskoteke, zove mene. Ja sam mala, mala, mala mama, a ti moj sin, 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 sin. Izaberi koji god hoćeš ukus. Koji god ukus? Pa naravno, tvoja mama ima puno para. Od uvek sam htjela da probam čokoladni sladoled. Uzet ću taj. Okej, sine. Ja, kako sam srećan. Ti si najbolja mama na svetu. Hvala ti, sine moj. Trudi se da budem najbolja mama na svetu sa svoju decu. Zdring, zdring. Joj, sine, izvini. Zvoni mi telefon. Sad će mama da dođe. Okej. Halo, Zdravko. Mal neke nove dece? Ej, dragi, upravo sam našla jednog. Mnogo je sladak, jedva čekam da ga vidiš. Oj, ja jedva čekam da ga vidim. Joj, dragi, bit ćemo mnogo srećni sa njim. Bit će mnogo dobro sa njim. Siguran sam, tvoj ukus je uvek dobar. Ajde, moram da prekinem da me ne čeka moj sin. Ljubim te. Ljubim i od tebe. Ajde. Izvini što si čekao, sine. Ma nema veze. A ko je to bio? To je bio tvoj tata. O, stvarno, to je tako lepo. Nikad nisam imao tatu. O, ljubo moj, nemoj da brineš. Hoćeš sada da idemo kući? Može da idemo kući. Okej, ajde, sad će onako još malo pa mrak. Idemo kući. Tamo smo stigli do pre nego što je pao mrak. Wow, kako lepa kuća. Da, sine, uživaj, ovo je sada tvoja kuća. Joj. Hoćeš da ti mama napravi ručak? Pa može ručak. Nikada nisam verovao da ću stvarno dobiti mamu. I to bogatu, dobru mamu. I plus imam tatu, mada još njega nisam vidio. Ali sigurno će doći uskoro. Tako da baš sam srećan. I sada ću da konačno jedem nešto lepo. I presrećan sam. Evo, sine. Wow. Uzmi, tu imaš pire krompir.
Mama, sve je ovo za mene. Naravno, sine, sve je za tebe. Mama će te gledat dok jedeš. Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, diskoteke zovu mene. Ali ja brinem o detetu, svome, svome, jocu, jocu, jocu. Ja sam majka, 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 majka. Coca-Cola mi ne može ništa, Marlboro, Suzuki. Jesi se najeo? O, jesam, mama, ali sad mi se spava. Okej, sad će mama da te odvede u krevet. Može, krevet, da. Evo, sine, ti spavaj ovde. Laku noć, mama. Laku noć, sine. Lepo spavaj. Halo, je se čujemo? Čujemo se, gospođice. Ej, morate da dođete da pokupite smeće. O, naravno, gospođice. Vi samo uzmite to smeće i stavite ga u kombi za smeće. U redu, kombi za smeće, baciti smeće. Vidimo se uskoro, ljubim vas. Mama? A, sine! Gde me to vodiš, mama? Sine, ideš u smeće! Mama, o čemu pričaš to? Pričam o tome da ću te poslati u crni market i dobiti puno para! Molim? O, sine, sine, pa šta misliš odakle mami pare za sve ovo što ima? Sine, ti nisi moj prvi sin! Imala sam mnogo dece, svi su završili kao i ti. Verovatno će da te prodaju negde, ne znam ni ja. Iskreno ne zanima me, bitno je samo da dobijem pare. Prodaješ decu? Da, da, i od te dece dobijam Gucci i pare. I šta sad? A sada će neko da dođe po tebe, a mi se vidimo. Ćao! Udarne vesti! Još jedno dete je nestalo u Brookhavenu. Priča se da je ovo dete bilo napušteno. Ako i kada saznate nešto više o ovom detetu, molimo vas, javite policiji. O, kako jadno dete! Samo da ga nisu poslali u crni market i dobili pare za to. Moje današnje pitanje za vas je kako je moja draga majka zarađivala pare. Pišite mi u komentarima, a mi se kao i uvek vidimo u sljedećem videu. Ćao!